Pola veka posvećenosti pejzažu naziv je postavke kojom galerija zaokružuje martovski program i počinje aprilski. Reč je o veoma značajnoj retrospektivnoj izložbi grafika Biljane Vuković, grafičarke redovnog profesora na grafičkom odseku Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu za predmete grafika i crtanje u penziji, umetnice koju pet decenija inspiriše priroda i pejzaži najpre pirotskog kraja jer je poreklom sa ovog našeg prostora, ali i manastiri poput Studenice i krajolici koji ih uokviruju. U stvari tek vreme bude to koje negde proseje i onda se vidi u stvari šta je stvarno ispalo dobro, a šta nema toliko tu snagu. Ja sam gledala da napravim jedan izbor grafika koje su na prvom mestu čitava jedna serija odavde. Drugo, pošto sam ja već decenijama u Studenici, tamo i jako boravim često i tamo radim, druga serija i Studenice, i sve skoncentrisano na pejzažu. I u stvari na jedan fini razvojni put u tom pejzažu koji je išao nekad više ka geometriji, nekad je onako bio realističniji, nekad je bio topliji, nekad je bio oštriji, ali je, što ste pitali da li kolika snaga, u stvari je bila snaga da čovjek prođe kroz sve to, jer prolazi kroz ono što je napravio, samom sebi negde bude sud, šta je to uradio, i bude jedno veliko emotivno putovanje. Kako u katalogu ističe Vladimir Milanović, umetnički rad Biljane Vuković, koja je sa svojom umetnošću obišla čitav svet, od samih početaka do danas, dve su očigledne konstante, motiv pejzaža i ekspresivni likovni izraz. Zaista jedna inspiracija širokog obima, ali u osnovi je znači pejzaž, tehnika akvatinta u boji koja prati intenzivan kolorit, ali sve je to sažeto na jednom mestu, zaista vrlo kvalitetna i profesionalno urađena grafika, i mislim da ćemo ovih dana zaista uživati u svemu tome, s obzirom da retko kada imamo grafiku ovog kvaliteta. Zbog sećanja na detinjstvo, poreklo, dane mladosti provedene u Pirotu, Biljana Vuković poklonila je 55 svojih grafika galeriji Čedomir Krstić, čime ova ustanova kulture dobija novi deveti legat. Za umetnicu emotivan trenutak, za galeriju velika čast. Pa baš zbog toga što su naši odavde, što treba da to negde stoji prosto neki trag tog našeg porekla, i mi smo tu dolazili kao deca i mi se sećamo ružičnjaka kroz celu ulicu, sećamo se Nane, ja se sećam Nane i njene pite od spanaće koje ona kore pravila, i ukus toga se vraća iz detinjstva. Znači, za nas je ovo jedno emotivno putovanje. Nama je svakako to vrlo bitno da imamo u fondu zavičajne umetnike, tako da je ovo deveti po redu legat sa zavičajnim umetnicima. Naravno, tu nestajemo, ali nas je iznenadila njena da kažem blagonaklonost da upravo celokupnu izložbu pokloni gradu, što je zaista retkost, i prosto smo još uvek zbunjeni da tako nešto može da se desi, ali to je veliki poklon za galeriju i grad u celini, i svakako ćemo mi to ceniti. Pored bogate kolekcije grafika, Biljana Vuković i njena sestra poklonile su Istorijskom arhivu zbirku ilustrovanog lista iz 1920. godine od prvog broja pa nadalje, koju je prikupljao njihov deda Ljubomir Jocić. Dodaje da će ova građa biti od posebnog značaja za istraživače.